Ajde, Dunja, brate. Snimaj ovo, snimaj ovo. Idemo, folkeri. Evo je. Jebi ga, Dunja. A ti se 3 sata namestila. Daj da vidimo taj osmeh leta, 85-a. Tako mi se izbili su mi zube. Daj da vidimo kako si ti izbili zube. Jako. Kako je? Jako je strašno. A nije, pa nećemo se mi smijeti. Nećete mi se neću. Nećemo nikom da kaja. A nije tako strašno, pali ti tu jezom. Dosta. Dosta.